Stanari naselja Kraljevica izneli su u neposrednom razgovoru kandidatu za gradonačelnika dr. Ivanu Čikariću sve probleme sa kojima se svakodnevno suočavaju i predočili šta oni od buduće gradske vlasti očekuju. Alnoj, koliko ima stanovnika, 50% uložite u naselje Kraljevica, mi bi bili ko Hyde Park. Parkovi bi bili ošišeni, trava bi bila na svom mestu, cveće bi bilo. Ne, sve se radilo tamo negde se dobio glasovi. Radio se Kotujevac, radio se centar, radio se Behaton ploče svuda, a mi smo ovde ostavili u zapisu. Čikarić je rekao da će se truditi da obiđe sve delove grada i sazna koji su gorući problemi, ali da se ništa ne može promeniti preko noći ako se godinama nije ulagalo i nije trošilo namenski. Ja sam sada došao da čujem vaše probleme kako bi sutradan imao u vidu ono što treba raditi kako bi mogli da odredimo prioritete koje treba rešavati. Znači ono što mene interesuje jeste koji su vaši gorući problemi koje podhitno treba rešiti. Kandidat lista Aleksandar Vučić, brže jače bolje, dr. Ivan Čikarić, obećao je stanarima naselja Kraljevica da će, ako bude gradonačelnik, raditi transparentno i da će svaki poreski obveznik znati na šta je njegov novac potrošen.